plašim se. Mene kao buga. Uhati. Vidjeli ste ga, morat ću stavim kolač. Kada se ljutite, vi ste tako seksi. Idemo na skijanje. Znači, bukvalno se nisam skijala 2 godine otprilike i učio me muž da skijam, naravno, pošto on može da skije napred, pozadi i onda ja onako vrištim dok se spuštam, on ide unazad i kaže ajde, onako stražari mi da ne padnem, da se ne tresnem, zato što će onda čuva decu najviše. Tako da me čuva kao malo vode na dlanu. I idemo ja, muž i njegov brat. Njegovog brata ćete gledati, imat ćete priliku da ga vidite, tako da vidjet ćete otprilike kako mi izgleda muž. Da znate, brat mu je 90. godište, zove se Oleg, zovemo ga Alješka. I to je to. On je znači 90. a rođen 27. oktobra, ja sam 26. Tako da razlika nam je mala. Vozim se pozadi kao što vidite, znači munuli su me ovde, sad smo na benzinskoj pumpi, ovo je naš čistač koji čisti staklo. I stižemo do one naše prve tačke gdje ostavljamo auto i idemo ili taksijem ili čime, onom žičarom. Ovo je Oleg. Taksijem smo se popali, pošto ne smiju obični automobili da se penju zbog goriva i ovdje je green bright. A evo ovdje ćemo da skijemo. Ovdje ne smije da skijemo zato što idete odozgo, a tamo je baš strmo, ja sam se spuštala, znači htjela sam da umrem. Tako da ćemo mi da idemo ovaj deo i tamo iza. To imate razne kafice, vidjeli ste prošli put. Ovo drže ljudi koji idu sa nama u obdanište. Не початки, да? Нет, вот. Ovo je Oleg, Oleg kaže čao. Привет. Kažite, privet, govori. Eno ga muž. I idemo. Jeste čuli kako Oleg kaže privet? Još nije oženjen, da znate. Ko je zainteresovan, pišite u inbox. Slušaj, da možete saradnjevanje kako je to. Da. Aha, vidiš, ti niš piše. Ovo je neko takmičenje. To je naša Almata, ovo je naš omiljeni restoran Šale i to... Вот. Знаешь, дачу найти раскидать и зарядить пасту там на полдня. I мне kartičku kupiti. Наша мечта зарядить. Ajde. I idemo naravno na kafu. Čekamo kafu, muž mi tera da obujem ovo. I ja ne znam da li će meni da boli moj prst koji je slomljen, kao što znam, prst nije tu. Tako da se sprošto mi je paček slomani. Ne prst, nokat koji mi je polomljen i sad ću da ga zgnječim i neću da se obujem. On mi kaže da moram da grejem čizme ove. Eto, ne želim. Ove rukavice sam dobila za novu godinu od muževe sestre i sada su mekane. Tako da imamo i njih. Ova jakna je Bogner, vidite imamo slovo M da kažemo, i ima 2 lica, mnogo je dobra. Sad ćemo da vozimo ovako, pa ćemo posle možda da menjamo. Ovo su čarape koje mi je muž bacio na sto u moj videoblog. Znači ti pozoriš mi, ne znam što me sramotiš. Staje čarape na sred stola. Ovo je moj šlem, to sam dobila od tate, to je od Kirilove tate. Za poklon za 8. mart, prije 2 godine zove. Pa mu podario. 20. Dobro, 22 godine nazad. I to je to, znači, nemojte, ja ću da vam snimam blog klizanja, kako vam pričam, kako sedimo u kafiću, pošto ne želim da gledate kako ja skijam. Mene muž uči, to jest učio me, ja sam sve zaboravila, pošto 2 godine nisam ništa radila i trebalo bi valjda da izdržimo i da se ne šljopnemo. Da li? Šljopnuti se njelza. Njelza. Da? I to bi bilo to, ovdje je hladno, tako da sam u jakni. Baš volim, ovo sam kupili u Nemačkoj kad sam radila nos. Soška, kakav recept iz filma? Ima ovdje film Jelke. I ima onaj što nas samo kape, on upadne ovo na šišku, kaže kakav recept?
Nikaj da zici taka seksualna. Da, i onda uvijek kaže, ne znam, nekoj devojci kaže, vi kada se ljutite, vi ste tako seksi. I ovako. To je smešno onima ko znaju ruski. I koji su gledali Jolke, da? Ko je gledao Jelke, pošto ono iz našeg, duvanja, Bože me saču šta ja pričam. Zamišljanje želje za novu godinu, stavljanja u ono piće i pijete. Znači, razumete što sam htjela kažem, već se cimam, već sam... Solduško, ti vidim! Uhati! Vidjeli ste ga, morat ću stavim kolač ovdje. Ja pošao katac. Bez minja? Neću. Mislim, ti što se boji. Moram da idem muž ne želi da ja pričam sa vama, da Saško? Ću ti se tam? Afigija! Sve kako puta mene, sad ću da dobije batine. Čime da nagađamo? Čarapama koje on meni baci. Idi suda! Preobuvamo se i pijemo kafu i idemo u avanturu. Šlem, rukavice, čarape muža i ovo su skije. Ako budete pitali čime i šta, čime su skije. Aj, koliko je teško. U suštini ovo je salmon. I s noškom je salmon тоже liže. Mislim su mi skije isto salmon. Logično. Zlatni su kao moja jakna. Tako da obuvamo se i nadam se da će palac. Da će nokad biti u redu. Ovo je mene kao obuva. Ne znam. Все? Спасибо. Idemo. Kao što vidite, ja sam spremna, ne znam zašto sam to uvijek rekla. Muž požiza. Idemo gore. And wish me luck. Poželite mi sreće, ljudi. Nisam se klizala, kažem vam 2 godine, tako da ne znam šta će ispasti. Nadam se da ja neću ispasti. I da se neću skotrljati. Glavna cilj je ne skotrljati se. Vetar se podigao, evo sneg i baš je nekako nije najbolja, pogotovo se tako kaže, nije najbolje vreme, vremenski uslovi nisu baš najbolje, ali šta da se radi. Ruka mi se već zaledjela, ne znam da li će neko me snima, možda će muž da me snimi malo kasnije, možda neće. Naravno neću moći da snimam svo vreme. Odozgo, naravno da neću moći da snimam, zato što ako budem ljusnula, spuštat ću se i kotrljaću se, to neće biti dobro. Tako da stay tuned. Ljudi, pošto sam tamo da sam rekla da neću da idem i plašim se. Ovdje sam se spuštala. Znači idemo ovamo. Idemo u suštini gore gdje sam rekla da nećemo da idemo i plašim se i katastrofa. Ja spušću se na popis. Ja kažem na guzice će da se spustim, ljudi. И это находится выше облаков. Значит, Постоянно солнце. Ну, бывает тоже. Слышно, да? Ne znam da li vas čujete, ali gore ne možemo... Ti snimaš, da? Idemo dole, pa kaži sam. Plašim se! Ljudi, spustila sam se jedva, tresem se sva. Pomogao mi muž i njegov brat. U suštini, uspela sam 20 minuta puštanja, živa sam vidjela, pijemo kafu. Можно. Znači, da, sam se spustila i htjela sam da umrem. Muž mi kaže idemo još jednom, ja kažem nema šanse. I neće se spušta, zato što ja neću da ne ostanemo sami. Napravimo meni društvo, to je to. Jedemo, pijemo kafu i čekamo brata da se spusti. Mi se sviđa kako imam opremu, znači suze mi oči, sva sam se razmazala.
zato što sam se ukahila od straha. Jer me muž odveo gore, znači ljudi, znači penjemo se gore, ima jedan deo, pa se penješ još jedan, ima kao manji spust. Taj spust nije radio zato što je vreme katastrofa i bukvalno sam se spuštala na najgore mogućem spusku, ne znam, slušajte kako je cvet trase? Krasni? Basin. Čekajte da... Znači na crvenoj stazi sam se spuštala, znači katastrofa, ja blage veze nemam da skijam, počela sam da skijam pre 5 godina kad me muž učio pa sam pravila pauzu, 2 godine sam skijala, tipa okej, učila se i posle toga 2 godine nisam skijala i posle 2 godine ja odem na crvenu stazu naravno i hvala Bogu nisam nijednom pala, znači hvala Bogu i to je to, muž kaže ajmo opet, ja nema šanse, znači meni su ruke otpale, bukvalno onako skrećem i mene vuče da idem pravo, ovako se spuštaš, bukvalno ako krenem pravo gotovo, odeše noge, ode glava, ode sve živo, znači 2 puta je bila katastrofa, ali uspela sam da se ispravim i da se spustim bez jednog pada, hvala Bogu. Tako da sam ponosna na sebe, možda htjela da pokušamo još jednom, sreću ali ne želim, idem kući kod dece i to je to. Dan zaljubljenih je uskoro, tako da ćemo praviti neko iznenađenje, da sam surpriz, gdje je ljubljenih ide. Možeš djel surpriz? Nećemo mi pravi iznenađenje, čekajte da raspravimo. Što? Kaži privijet. Kaže, neće mi pravi iznenađenje. Što sam? Čekajte. Ne bi se surprizim. Ljudi, ako mi ne napravi iznenađenje, zabranjujem embargo. Budete embargo laviti, embargo. Razumete šta ću da mu zabranim? Dobro, ne sviđamo se to što sam rekla ozbiljan. Ljudi. Tako da očekujemo iznenađenje. Daj mi vačnik. Evo, naljutio se, tražim mi rukavicu. U suštini to bi bilo to. Ne znam šta još da vam kažem. Možda hoćeš da kažeš nešto. Kaži nešto. Nešto. To je to, nisam uspela normalno da snimam kako se spuštam, nažalost, zato što... Čujem nije ni snimao kako da se spustala. Što me nije snimao da se spustala? Što si mi otkroila? Da se ne bi uplašila od toga kako izgledam. Znači, vjerojatno sam se spuštala. Upala nos. U suštini to bi bilo to, ja jedem. Čekam Olega i idemo dalje. Znači, izbacit ću vam ovaj vlog bez skijanja, ali bez skije. Bez videa toga kako se Milita spušta. Ko od vas skija? Ako dosta vas skija, pišite mi neke cake, jer sam nova bukvalno u tome i trebalo bi da naučim u 50 godina da skijam. To je to. Vidimo se, bye. Внутри не сколько подойду, но просто... Да, сейчас. I znači rešli smo da jedemo, meni su uzeli oba, meni nije tako. Kod muža da gledamo, ja ne znaju. No ja že sirni palački sjela, jela sam. Možda У меня одно поплохо. ne znaš šta da jedem. On hoće da pije. Od rano Я не jutro, хочу ali пью. ti si pio Нет, Глинтвейн. нет. Aha, Я просто ne, так, меня подставили. Pijac. Меня подставили, здесь такое меню. Алкогольное. Мы зашли в алкомаркет. Алкобар. Idemo. Здесь только бренди, коньяк, Šta ćeš? ром. Šta bude, šta ćeš? Ну, не знаю. Да. Я готов к этому. Покажи. Люба не готова. Kaže Olega, gotovo, spreman sam da budem YouTube zvezda. Moj muž kaže, Ljuba nije spremna, Ljuba mu je devojka, ali nije oženjen, tako da... Skaži, privijet. Žinka. Kaže, čao, skoro psjeri mi pridu.
Kaže, skoro će u Srbiji, gledajte ga, evo špekaše. Veliki oglas, idemo. A ja kad to ima skok. Ты за сколько скатывался в тот раз? Не помню уже. Что-то минута 50, кажется, да? Može se spustiti za minuti 50 sa ove Ili će da gore. minuta A s ja, a kotejkami. сейчас koliko spускali za minja? Или заезжай, а? Znači, može se spustiti za minut i po sa ove planine, a сейчас koliko spускali? Я извиняюсь. А Бурата отсутствует, оказывается, только в конце недели приезжает. Kao po običaju. No što kušati nije. Ja ništa ne jedem sem burate, očigledno. Не случай. А пицца есть? Пицца? Да, конечно. Давайте маргариту А вы сделаем. знаете, сейчас чебуреки, да, у вас есть? А, да, с собой. С собой сделайте, пожалуйста, 2 чебурека. И слои самса с чем у нас там идет? Самца говядина. Там получается в порции 3 маленькие самцы, мини-самцы с говядиной. В одной порции 3 самцы. Да? И одну порцию самсы. Получается Тогда 2 чебурека с собой и одну И одну самцу. самцу. И девушка Маргарита пицца. Da. Хорошо. Nema mog sira, naravno. Zato što nije do burata sira. Muž je rekao da je dosta snime, tako da vlog se završava. Znači, mi sedimo ovde, sklonili su sve žive stolove. I ovde. I mi sedimo i jedemo. Znači, to. Tako se to radi. VIP. Nikog nema. Samo naš sto stoji ovde. Лишние калории. Лишние калории. Это наоборот, это мешает. Idemo kući.